stalno glasno. Znači imate buku, telefoni, mreže, mišljenje drugih ljudi. Kako ćete čuti taj suptilan glas u sebi? Rešenje je jednostavno i blago. Tišina, priroda, meditacija, molitva. Druga stvar koja blokira intuiciju je pretjerano razmišljanje. Ponekad želimo da prozremo sve, da izanaliziramo, osiguramo se, ali intuicija ne voli analizu. Ona voli osjećaj. Osjeti, pa zna. Rešenje. Postavite sebi pitanje i ne tražite odgovor u glavi. Dišite i spustite pažnju na telo. Oslušajte stomak, grudi. Da li se nešto širi ili steže? Intuicija uvek govori telom, a ne logikom. Treća blokada je strah. Posebno strah od greške. On nas tera da pitamo druge šta bi oni, kako bi oni da uradili da su na našem mestu. A intuicija, ona nije analitičar. Ona je vaš unutrašnji kompas.